u školu. Salli! O, da! Rekla sam Salli, jedva čekam da krenem u školu. I ja, jako sam uzbuđena. Okej, idemo. Sve je gotovo. Automat za doručak. Ovo će deca obožavati. Salli! Da? Zar nisi gladna? Stomak me boli jer nisam doručkovala danas. O, Deema, ja nisam gladna. Jela sam danas Skittles. O, Salli, ne možeš jesti Skittles ujutro. Salli, moramo doručkovati. Zdravu hranu. Okej, idemo. Okej. Salli, vidi, to je aparat za doručak. Ovo je tako cool, ovo nisam nikad videla. Wow, ovo je tako cool. Da, jeste, izgleda cool. Da, ima Cheerios, Crave, Nesquik, banane i mleko. I školski doručak, ovo je tako cool. I odlično je zato što idemo u školu. Okej, šta da uzmem? Jako sam gladna. A ja neću, imam Skittles. Šta da uzmem? Imam mnogo izbora. O, Deema, možeš uzeti Crave. Crave mi nije baš omiljen, ali obožavam Nesquik. Okej, stavit ćemo ovdje novac. Da. Baš je dobra muzika, to je tako cool. Okej. Tako cool! Okej, Salli, ali želim i mlijeko sa mojim pahuljicama. Hajde da pritisnemo za mlijeko. Wow! Želim i banane. Wow, ovo je tako cool! Okej, jedva čekam da jedem. Izgleda odlično. Ali Salli, sigurno si da ne želiš. Ne, imam Skittles. Okej, idem da uživam. Hajde da uživam u svojim pahuljicama. Je moj Skittles. Hajde da ga otvorimo. Uzet ću... najbolje. Tako je dobro. Ovo je najbolje. O, Deema, boli me stomak. Stomak te boli. Salli, znam i zašto. Jela si Skittles, a nisi htjela da jedeš zdravu hranu. Izvini, Deema. U redu je, uzet ćemo zdravu hranu i za tebe. Hajde. Okej. Hajde, Salli, tu smo. Šta želiš? Ja želim Crave. Crave? Okej, ubaci novac. O! I želim i banane. Izbor, Salli. Hvala, Deema. Nema na čemu, hajmo. Okej. Wow, nisam vas videla, drugari. Ćao. Nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite da lajkujete video i pretplatite se. Ćao, narode. I drugari, uvek jedite doručak pre škole. I jedite zdravu hranu. Ćao, drugari. Idemo, Salli.